Cvetni pozdrav, dragi baštovani. Vajat, u našem narodu dosta popularan i zanimljiv objekat, nikad nije imao odžak. Ako o tome razmišljate, to je uvek bilo za mlade bračne parove pre nego što se dođu, da tako kažem, do kuće. Prvo idu u vajat. To je uvek idealno dobro mesto da se pored vajata posade neke biljke i uvek ćete videti da to mora biti autentično. To su biljke koje kojima odgovara takav uslov, u zavisnosti da li je osunčan ili manje. Našla je svoje mesto magnolija, ovo je žuta magnolija. Snimao sam prošli put o njoj, pogledajte koliko je posle osmokota i prihrane i okopavanja, koliko je dobro napredovala. Tako da značilo je, prošle godine nismo prihranili, jednostavno dugo je vremena trebalo. Ove godine čini mi se da je dobila duplo na masi u odnosu na prošlu godinu. Tako da nemojte zanemariti za prihranjivanje. Čini mi se da taj deo trave, što sam rekao, koji je ostao oko same biljke, usporava. To smo sad praktično i videli. Znači, kad imate priliku, stavite onaj graničnik i stavite malč tako da ćete time sprečiti onu travu koja će usporavati rast. A ono što je meni posebno interesantno, na što sam hteo da vam skrenem pažnju, to je neko starinsko cveće koje je, da tako kažem, bilo uvek aktuelno ne samo zbog svoje lepote cveta, nego i zbog izdržljivosti. Jer dosta često naši stari nisu imali mnogo vremena da provode u negovanju i gajanju cveća. O kojim se cvetovima zapravo radi? To je letnji floks. Floksa ima dosta, dosta vrsta floksa ima, ali ovdje smo sačuvali ova tri floksa, pored tog ljiljana tamne boje. Ovaj floks jako izdržljiva biljka. Vidite da poraste do metar visine, napravi dobar žbun, dugo cveta, skoro da ovdje pod strehom vajata skoro da ne pada kiša. Uopšte nije toliko zahtevna biljka što se tiče zalivanja. Možda je trebalo da smo malo pomerili, ali htjeli smo baš u sam vajat da bude autentično bilje. Ovaj floks je isto zanimljiv, ima šareni list. On je malo kasnije cveta u odnosu na ovaj gornji koji je najviši, ali uvek tako i kombinujemo da ima više vrsta cveta i ovaj posljednji u nizu jako zanimljiv, kako se kaže, zvezdasti cvetovi. Zanimljiv po tom zvezdastom cvetu. Posadili smo ih na razmak od 30 cm, to je nekako, čini mi se sad u ovom slučaju, i gusta sadnja. Ako imate priliku i imate baš osunčan prostor gdje možete da ne brinite toliko o biljkama, posadite više vrsta floksova, ali gledajte da možda ih grupišete, da jedna boja bude u većoj grupi, tako će biti upadljivije i za posmatranje i za oko. Imamo ovaj posljednji u nizu floks, tamne zelene boje, on će još kasnije cvetati, tako da je to jednostavno miks i boja i izgleda samog lista i cveta. Tako da ovaj floks imate, da ne pomislite i ne pomešate, postoje oni skroz prolećni patuljasti floksovi što snimao sam njima, što kipe i saksije onako mali. Ovo je visoki floks, ja ih volim zato što su izdržljiva biljka. Jednom kada uspete i napravite onako veću grupu jedne iste biljke, to će mnogo služiti, tako da nemate mnogo brige oko nje. Čak ove godine ne znam da smo prihranili, ali zašto da ne prihranite i napravite brži rast i prirast biljke. I ono na što bih još skrenuo pažnju, da tokom zime nemamo nikakvu brigu oko nje, jednostavno nemamo ni da štitimo, potpuno nestane tokom zime i u proleće krene. Napravite izbor svoje biljke tako da puno lepog cvetanja i dosta stvari koje se tiču tih autentičnih starih biljaka, želim da skrenem pažnju na njih, tako da igrajte se sa biljkama uvek kada odete, imate priliku da pogledate kako to izgleda možda u nekim uslovima nekih starih kuća svojih baka ili deka. Pogledajte i nađite neku biljku. Uvek ćete se iznenaditi koliko može biti interesantna. Ako je ovaj video bio koristan,
podelite drugima, pišite o čemu da snimamo. Budite hortikulturni. Cvetni pozdrav!